Pretpraznična atmosfera na ulicama Šida osetila se već juče tokom poslepodneva, kada je zabeležena veća gužva u saobraćaju, jer su Šiđani pohrlili u nabavku za novogodišnje praznike. Slično je i danas. Nova godina biće dočekana u kućnoj atmosferi, dakle poštuju se mere kriznog štaba, a mi smo ovom prilikom upitali Šiđane kako će pamtiti 2020. godinu. Po koroni, da. Je li bilo lepih događaja? Pa bilo je, ali ta korona je sve sputavala. Kome će biti upućena prva čestitka u 2021. Moje ćerkici i mom muža. Super, super. Samo da nije ova situacija što trenutna koja jeste, a ovo drugo sve odlično. Šta sad, takva je situacija kakva jeste, jel da? Da. Kome će biti upućena prva čestitka novogodišnja? Unučićima. Pa ne baš lepo. Bilo je i bolesti i ne mogu decu da vidim i svašta se nakupilo. Tako da jedva čekam da ode, pa valjda će u 21. biti nešto bolje. Nadamo se. Kome će biti upućena prva čestitka? Normalno deci. Na njih mislim kad nisu tu. Kako ćete pamtiti 2020. godinu? Pa loše, brate mili, kako ćemo. Ali dobro je, prošla je, to je najvažnije da smo živi. A valjda ćemo, kad se vakcinišemo, biti bolji. Kome će biti upućena prva novogodišnja čestitka? Pa deci svojoj. Samo da prođe ovo korona i ovo ludilo, bit će bolja 21. nadamo se. A kome će biti upućena prva čestitka u 2021. Svim narodima Srbije, mojoj porodici, mojim unučadima. Obzirom da je Šid multinacionalna i multikonfesionalna sredina, u pojedinim crkvama uoči nove godine bit će održano bogosluženje uz molitvu za bolju 2021. godinu. Naravno, bogosluženje se održavaju uz poštovanje mera prevencije. Uz vatromet lepih želja u 2021. godini, srdačan pozdrav iz Šida.